K15! Kaj si već oni? Evo da ti kažem, samo ja rabotam. Ja cijelo dan rabotam, niko i drug sve kao labavali sa kada se raboti. Samo ja, gle, on je dve babine recimo on deka, ređi oni, gle. Jedna na veze, druga na bez veze. Veze nema, ni labavo, ni. Ne se stegajte, gospođi. Labavo. I prskam, pazi, slušaj, ovo je jako što prskam, da ne ti se svrti u glad, Johnny, može malce da te zašamuti i ne diši celo. Lagano, lavo. A što praviš u stvari? Pa prskam, kako što, reći da ga prskam. Prskaš protiv što? Prskam me protiv krokodili. Dečko, tuka nema krokodili? Pa nema ne. Kako da ima, sekoj den prskam, mislim, gledaš, kaj kima, zatiham samo ja rabotam. K15!